I ove godine u okviru Introfesta gledamo dva filma. Jedan od ta dva je film Organizmi Nikole Polića, scenarista i reditelja, koji je dosta uključen u organizaciju festa. I hvala na tome, Nikola. Evo sada prilike da gledamo tvoj kratki igrani film. Pa, je li to film o usamljenosti? Prvo da te pitam na početku. Pa ne, mislim da sam se tom temom bavio u prethodnom filmu. A sada? A da je sada više dolazak do te granice pucanja koja se svakoj mladoj osobi nađe nakon izmaka završetka fakulteta i menjanja, kako bi rekao, nekih unutar porodičnih odnosa. A zašto tako Petar puca? Mislim, mi njega vidimo da zapravo ostaje da živi sam, sestra se iseljava iz njihovog stana u kojem su živjeli zajedno, ona se udaje, ali on ima vrlo dobar odnos i sa sestrom i sa svojim roditeljima, dobro je krenuo u tu svoju naučnu karijeru. Pa da, ja mislim da to, da je baš cela poenta filma bila da vidimo koliko Petar trpi prihvatajući život koji igra za druge, a da u stvari on kada ostaje sam u tim scenama, u stvari nije dobro. Tako da je to u stvari za mene neko pitanje da li Petar do kraja filma sa onim čudnim, odnosno neobjašnjivim njegovim nestankom iz stana prihvata sebe tako kakav jeste i pokreće novi list, ili u stvari ostaje pod tim, kako bi rekao, velom života koje druge čine srećnim. A tiče se njegove porodice. A samo bih pre toga da ne zaboravim, jer mi je jako važno, želeo da se zahvalim Festu, koji podržava mlade umetnike i samim tim neguje i kratke filmove koji su zaista negde van naših okvira bili prikazivani i putovali, zato što sada u današnjem trenutku mi imamo jako malo prostora, u stvari kod nas, da prikazujemo ovakav tip filmova. Tako da to je samo mali jedan inzer. Nastavit će Fest da prati tvoju karijeru. Mladene, Petar, mislim, kako ga ti braniš? Sad je i Nikola da, otkrio taj switch, ako neko je, možda nije gledao film, ali... Da, pa da on je dao odličan šlagvort. Mislim, kako? Da, to je o tome uvek teško govoriti, mislim, racionalizovati. Ali, definitivno, ja smatram da nekom, naravno, u nekoj... kako kažemo, intenzivnije, nekom u manje intenzivnoj varijanti se događaju ti lomovi u životu kada se pitaš da li je, kad se zapravo, kada osvestiš neke nove mehanizme i da se onda pitaš da li je sve ovo što si ti do sada radio, ne da li ima smisla, nego da li je sve išlo od tebe, umjesto da ti ideš nekako sa tim u nekom pravcu. Tako da u tom smislu, i naravno neka suočavanja su to naravno pitanje prirode i karaktera i podrške ljudi sa strane okoline i hiljadu faktora pretpostavljam još koje još ni ja nisam stigao da upoznam i osvestim, ali pitanje je toga na koji način ćeš se sa tim suočavati i film upravo to i ne daje konkretne odgovore, što meni uvek je zanimljiv način da se film uopšte jeli, tumači i pravi i poručuje nešto na kraju krajeva. Samim tim ne bih ja branio Petra, ja bih ga više probao da razumem poziciju u kojoj se nalazi i da mu poželim da, kao i svima nama, da se suprotstavimo tome i da napokon dođemo do nas samih. Nikola, ti si film realizovao u produkciji Fakulteta dramskih umetnosti, je li tako? Tako je, da. To je u stvari bio moj diplomski film i uz podršku Filmskog centra Srbije i Bašta Pića, koji moram isto da pohvalim kao isto jedan novitet u poslednje dve godine. Samo ću te zamoliti da gledaš ka kolegama i ka kameri. Tako je, možemo i da mahnemo. Gledajući tvoj film, pošto se često misli studentski filmovi mali budžet, uopšte nemam utisak malog budžeta. Zapravo imam utisak sa estetske strane da je on vrlo raskošan. Pa, trudili smo se. Nedostaci koji se često pokriju, zar ne? Pa da, naprimjer, meni je jako zanimljivo, mislim da se to u filmu toliko ne primećuje, da u suštini taj njihov stan je jedan tip pomoćnog prostora od naše drugarice koja nam je pozajmila za snimanje. Ali ne znam, mislim da je to dobro ispraćeno i, kako bi rekao, direktor fotografije Luka Trajković je zaista doprineo tom filmu sa jednog vizualnog aspekta i sa stvaranje cele te, kako bi rekao, male izmeštene stilizacije iz jednog realizma. Jer u jednom trenutku
to nam je bila ideja, krenu scene da se prepliču, tako da mi u stvari više da bi opisali psihičko stanje junaka i ne znamo gde počinje realizam, gde u stvari počiva realizam, a gde je to u stvari taj njegov san koji ga budi sve vreme. Tako da, meni je to bio jako zanimljiv rediteljski zadatak, zato što tokom fakulteta sam se umorio malo klasičnim tipovima naracije i dramaturgije i ja ovaj film nekako i doživljam kao mali haiku u filmskom delu, na nivou da prosto svako može da učita nešto svoje više i mislim da je to jako dobro urađeno kroz ceo proces montaže i moram da pohvalim svoju koleginicu Branku Pavlović s kojom radim od kad sam dete, tako da mislim da smo našli dobru meru baš u tim narativnim tokovima i preplitanjima priče koja je na kraju i dobila neki svoj autentičan oblik za koji smo se borili tokom procesa snimanja, koji nije bio toliko lagan za sve, jer mislim da u današnje vreme mladi autori imaju problem do samog tog prvog filma da se dokažu i onda, kako bih rekao, isto kao što smo čuli kod Gorana, to je uvek neko snalaženje, tako da... Kolegi, izvolite, imali pitanja? Ko nije pogledao film, preporučujem da pogleda. A Nikola, mi pratimo dalje vaš rad i željno vas čekamo s novim filmovima na festu. Valine, hvala vam. Zamolit ću vas za jednu zajedničku fotografiju kad našeg vola i pozivam reditelja filma Ispovesti varalice Feliksa Krula, Detlova Buka, da nam se pridruži.